Devojka je objavila priču da je pre par godina na castingu za reality upoznala Dominika i da su postali bliski prijatelji. Počeli su s vremenom da žive kao cimeri. I onda jednog dana jednostavno flipnuo. Kaže, bilo je kasno veče, spremala je večer u kuhinji, on je došao i rekao je da je prodao dušu đavolu. Rekao je, mislim da bi trebalo da znaš jer živimo zajedno. A on nikada ne želi samo jednu dušu. Nakon nekoliko noći bila je u krevetu kada je čula grebanje po zidu. Izašla je iz sobe da vidi šta se dešava. Na podu je bio Dominik. Grebao je noktima zid, skidao boju. Pitala ga je šta radiš to? Rekao je, sada samo ja grebem, ali sledeći put neće biti ja. Izbacila ga iz stana. Nije ga bilo neko vreme, mislila da ga se rešila. Ali onda jednog dana dok je bila na poslu primila video od njene nove cimerke. Živjela je u njegove sobi. Plafon njegove stare sobe je propao. I unutra plafona nalazio se ovaj otisak šake. Ona kaže da je ovo bilo pre 6 godina, ali i dan danas on je kontaktira s vremena na vreme s različitih telefona.